E, dobrodošao. Što, bolje vas našao. Hvala vam za najavu. Ja sam pod crvenu i ne znam sad šta da pričam. Jo, dobro, to sad ti možda kažeš, da gledoci vide. To da si na radiju, to bi ti još i poverovali. E, jesi svestan toga da si nekako... Meni se čini, ti pričaš i u žigosanju i u reketu, ali dobro, to da stavimo po strani. U posljednje vreme ušao u fokus svih onih koji su želeli da pogledaju nešto kvalitetno ovde, a ti si baš u svemu tome imao svoje učešće. Ja ću da ti ga... Trak divljači. Jeste. Zatim Vera. Vera. I Bunar. Bunar. Ako može da bude neko sveto trojstvo dobrih stvari, onda su to te tri stvari ovoga trenutka. Jeste. Ja mislim da sam imao i sreću. Naravno, to je proces neki koji je uvek tu. Mukotrpan rad nad sobom, nad podnebljem, nad životom, nad svim ovim što se dešava trenutno sad. Ali sretan sam da je napokon kod nas počelo da zaživele filmska industrija, televizijska industrija, snima se dosta dobrih projekata i mislim da ima mesta za sve. Da, ali pogotovo za senzibilitet čoveka kao što si ti, gledaj. Bila i Jovana Stojiljković ovde, gledaj, tvoj kolega Biković s kojim si snima u Rusiji, on kaže tu kad dođe, kaže, jel mogu ja kako ja hoću? Slobodno se na mesti kako ti govoriš. Da, dobro, pa još tražim to mesto, a gde on se vidio? On je prvo se okrenuo na jednu stranu, pa na drugu tako... Jovana Stojiljković kaže, dugo nismo imali taj vizuelni pojavnost jednog, pa sad nije lepo kad se kaže, ali fali nam za uloge, tog SS vojnika. Jo, jeste. To je, što kaže Đorđe Bajić, naš čuveni kritičar, prokletstvo plave kose. Ja sam zbog istog tog izgleda, ne znam, profila, plus govorim nemački, odglumio preko 25 uloga u ratnim filmovima u Rusiji. Stvarno. I to su uglavnom bili nemački oficiri i u jednom trenutku mi je bilo toga preko glave. Dosta više ljudi, dajte da probamo nešto drugo. Pa šta ti, kad je Beckham rekao neće više da igra u napadu jer je dao toliko golova? On je više puta to rekao. Jeste, a? Znači ti pazio si na časi. Dobro, i stvarno si toliko filmova snimio u Rusiji? Jesam. Mislim, zaista je mnogo projekata, ali ne volim da to brojim i sakupljam. Ajde, volim malo zbog nas, pričaj malo to. Pa dosta toga. Moja karijera počela 2004. godine. Bio sam izabran za jednu seriju koja je išla 80 epizoda. Zvala se Draga moja Maša Berezina. O industriji visoke mode. I neko manijak u ubici koji iz pozadine ubija te lepe devojke. Opet si manijak. I tu sam ja glumio baš tog manijaka, onako uštogljen u nekim lepim kostimima, prodaje tkanine za tu veliku modnu kuću i paralelno kibicu i gleda te devojke koja će biti sledeća žrtva. Nikad gluplji siže, razumijem, ali to je bila moja prva uloga koja mi je dala... Eto, neki polaz i prolaz u Rusiji. Je li to bila ideja što su te zvali u pevačicu, da budeš onaj prorok manijak? E, nije, to je, nije, da, beli mag. Beli mag. Pa prorok manijak, šta je to? Ali nije, on je šarlatan i zato mi se dopala ta uloga. Čekaj, pa ipak za žene malo zavodi, pa ih malo... Pa on ih zavodi, laže ih da razume karte, taro, one kugle, pali sveće, deluje impozantno, deluje impresivno. Ali u stvari njih iskorišćava kao onaj producent Weinstein, traži nešto sasvim drugo od njih. To ti kažem. I to je meni bio jedan iskorak iz drugih uloga, pa čak pomalo i komični. I evo, odaću malu tajnu za naše gledalce. Sada se sprema, priprema se druga sezona Pevačice i vraća se Beli mag iz zatvora i Crni mag i onda se oni ukrštaju i kreće nešto sasvim drugo. Pa to će biti fajt. Da. Dobro, dobro. Nadamo se da će taj Beli, iako nije idealan. Nije, daleko od toga. Iako ti kaže šarlatan, ja kaže manijak, ali dobro, tu smo negde. Juče nam bio Frano Lasić i sad sam se setio da lepo što je sad došao. A gde on sede? On je tu. Da smo navesti među Miloša i njega. Baš tu. I znaš, kad je bila ta okupacija od 26 slika, on bio tako plav, imao tu gospoštinu u izrazu i eto, od tada do danas ostade zapamćen po tom filmu. Tako da nekako tebi to kao po tonu. Ajmo ovom filmu Vera. SS vojnik. Jeste. I juče rekao to Milicija Nevski ovde, ali sad baš i tebi da kažem. Eto, sad, znaš, te scene emotivne i kad su glumice, evo i kad su glumice u pitanju, često su banalni, često imamo transfer blama i ovo samo da prođe i tako dalje. Nešto te između tebe i Jovane, to nekako kao voda za čokoladu ima film. Pa jeste, ali odigralo jednu zlu šalu sa mnom, pošto dobio sam kritike od prijatelji poznanika i rekli su mi, Petre, bili smo ubeđeni da si mnogo bolje u tim stvarima. Ja sam pokušao, pošto je on
On je jako hladnokrvan. Mislim, tako sam pokušao da ga bojim i to je ono što znamo iz istorije, pošto ipak je on bio načelnik bezbednosti službe Trećeg Rajha za Beograd i u Srbiji. Tako da svakako nije mogo biti mnogo šarmantan i topao lik, empatičan. Ali sam pokušao da napravim tu spolnu vezu između njega, pošto ako se jedna takva devojka zaljubila u njega, istorijski, znači da ipak on imao nešto u sebi i pokušao sam da napravim te ljubavne scene malo nežnije, da bude to jedna kontrapunkta tom hladnom, uzdržanom Nemcu. Okrutnost u pripadanju poslu i nežnost u emocijama može da nema nikakve veze, ali ono što jeste, tu si opravdao tu svoju okrutnost kada si ipak i sa emocijama raskrstio u trenutku koji nije pripadajući za tvoje postojanje u okviru Nemačke armije. Dobro, u svakom slučaju, sjajna uloga. E sad, to ti je prva. Aj sad delimo dalje kartu. Skinuo sam veliko vreme. Trag divljači. Trag divljači, da. Gledaj, ako kažemo Vera, jedan od DP fotografije, kaže to DP, direktor fotografije u jednom i drugom filmu fenomenalno. Tako da ta slika koju dobijamo je drugačija i prija nam. Odlično ste to rekli, ja bih čak uporedio u tom smislu. Ja sam stari, ali možeš na ti slobodno. Viš da sam fan. Zaista imaju sličnosti vizualne. Dobro, u oba slučaja se radi o epoha i izuzetno dobri kostimi i dobar cast koji tim u kostima dobro izgleda. To je isto jako važno. I mislim da oba filma su vizualna poslastica za gledanje. Ne znam kako izgledaš u toj seriji u Rusiji, ali ovde perfektna ta nijansa kostima. Ti u Tragu divljače, koji je kratko, nažalost, igra u našim bioskopima, ali nadam se da će se nekako, barem će imati priliku gledalci da ga vide na... Koliko ja znam, e sad, nadam se da odajem neku tajnu pre vremena, mislim da će biti prikazan i u formatu serije. Trag divljači, ujedno i Vera nešto kasnije, ali svakako treba pogledati film, pa posle seriju i uporediti. Dva fenomenalne stvarenja. U Tragu divljači, ja sam pročitao, ti igraš kao... Slovenca Sovrala. Ne, to znam, to i čujem i znam, ali šta ti je posao? Ja sam mislio da ti neki struktura DB-a. Jeste, on radi za UDBA, jedan je od načelnika nekih od odelenja. A negdje piše novinar, mislim, a nema veze. Nije. Sovral je... Da. E sad ne znam šta bi bio on počinu, da li kapetan, da li je major, ali... Da, vrlo, znaš kako mi ovdje iz Srbije gledamo na Slovence, iako stvarno poštujemo se, volimo stvarno, ali šale koje su bile dalje. Slovenci su tako ti kao ribe u horoskopu. Pa trebao je takav jedan lik, sad potrefilo se to da je Slovenac u ovom scenariju. Možda je koincidencija, možda ne... to treba pitati scenaristu prvenstveno, ali mislim da je on dao jednu dobru sponu između mačista, ovih glavnih udbaša, jedna od boljih uloga po meni, Mike Manojlovića, zaista. I onda je tu Sovral koji non-stop... Fantastično, ali ništa manje je dobro tvoje. I ja moram da kažem, imamo omiljenu svoju, Jovana Stojiljković, zadesilo se Jovana tamo, a ovde Nada Šargin... neverovatna. I kaže Radi Šerbiček, kad je bio ovde, kvalitet naših glumaca je u tome što trpe krupni kadar i što u njemu dobro izgledaju koliko i oni najslavniji tamo. E, ja to mislim za Nadu. Nisam, Sovral se nije prekrstio sa njenim likom. Nažalost. Nažalost, ali na sreću sada radim sa njom. Stvarno? Kod fantastičnog režisera Mina Đukić. Šalje mi veliki pozdrav. To je Omnibus, 4 priče, 4 režisera. Zove se Plen, serija će se zvati Plen, ja glumim u delu koji se zove Posete. Tumačim advokata koji pokušava da zaštiti pa jednog čoveka koji je nešto nalik pandan Pink Pantheru i pokazujemo kroz tu prizmu korupciju u pravosuđu, jedan zanimljiv ugao posmatranja i kako će se sad ti heroji iskobeljati svega toga. I Mina Đukić radi fantastičan posao i Nada Šargin igra jednu visoku savjetnicu pri Višem sudu. Če biti ljubavnih scena? E, pa... Kaže Irfan Mensur, prestani, ti si erotoman. Ako budu, rekli smo, kao Veri, nema više da ih snimaš. Dobro, šta se da ti kažem, piše Kofer. Jeste, on je u pripremi... Juče pričali sa Franom, eto baš kad pričamo o tome, i on se negde spominje o tome i kažem, pa da, ima indicija da ću igrati, ne dešava se... Čekamo, to je ovako jedan action, pravi akcijski film, thriller, onako jedan Lock, Stock and Two Smoking Barrels,
akcija u pravom smislu, jurnjeve kolima, pucnjeva, tako i tako, žanrovski. E, to sam, to mi palo na pamet. Samo se prisjećam što se htio ti... Izvinjen sam, ovo ja tam. Jesi ovo, e čekaj, jesi ovo ti? Jesi ovo ti? Ja sam, da. Šta je ovo? Ja sam, ovo je serija koja je... Dajte nam ispred ovu sliku da vide gledalci lepo. Ova serija je napravila jednu prekretnicu u mojoj karijeri u Rusiji. Radili smo je, zove se Sadovoje kaljco, ili Garden Ring. To je ta glavna ulica koja opojasava Moskvu, ide u krug, kružni tok, kroz ceo centar grada. I radi se o visokom društvu ruskom, odnosno moskovskom visokom društvu koje je potonulo u porok i u novac i sve što dolazi sa tim. Ovo? E, ovo je jedan fantastičan film od irskog režisera Gerry McCarthy. Jedna ljubavna priča, ljubavni trijugonik, slučajno se zadesila jedna devojka na pogrešno mesto u pogrešno vreme, ili sam to bio ja, i onda kreće. Da ti kažem, vežbalo se to na filmu, tih ljubavnih scena. Jeste, jeste, bilo ih, bilo ih, i ne mogu da se žalim. Da, e, sam samo te, kad je već toliko, a izgleda stvarno, nismo stigli da kažemo isto, ali pričamo i dalje, toliko posla i u Rusiji, sad kažeš, ja bi naglašaš i ovo i u Evropi, koliko toga si snimio izvan Srbije i zašto toliko vremena da se desiš i ovde. Da, pa znate šta, u jednom trenutku desi se život i on preuzme nekako primat, da kažem tako. U Rusiji počinjem da radim 2004. Kroz televizije serije, posle se pojavljuje film, posle dolazi pozorište u moj život koji izuzetno volim i cenim. Radio sam u ruskom pozorištu Teatar na Taganski, nacionalno pozorište. Posle prelazim u privatno, svašta nešto, posle se pojavljuju najvažniji ljudi u mojom životu, moje deca, čerka pa sin. Jednostavno nije bilo vremena. Čerka ima 14, zove se Sofija, sin Zahar ima 8. Ako, divna jedna deca, baš su zabavna i užasno sam sretan što sam sa njima. Jesu oni srećni, jesu svesni da im tata radi to što radi? Pa mislim, ja se nadam da jesu, ali naravno još su oni mali da bi imali kompletnu sliku svega što radim i koliko je tu truda uloženo. E sad da se vratim na ovo pitanje, zašto tek sad? Retko sam dolazio u Srbiju, uglavnom sa decom, da ne bi zaboravio svoje korene, jezik i tako dalje i tako dalje. I kod nas se malo snimalo, doduše, u tom trenutku. Bile su neke serije dobre i komične, ali nekako nije bilo tu mesta za mene. I ja mislim da zahvaljujući ovoj hiperprodukciji, nažalost ne volim tu reći, ali zvuči nekako gorapadno. Dobro, ali bude nešto i dobro u tome. Kad se radi puno, bude deo dobro. Kako ne. I sretan sam zbog svojih kolega koji eto, imaju napokon zaista dosta posla, što nije bilo ranije slučaj. Onda je tu uvijek onako jedna bitka i ja znam kako je to kada glumac ne radi više od 2-3 meseca, to je jedan pakao i onda ne znaš šta ćeš sa sobom i pokušavaš svašta nešto drugo da radiš, a upravo mislim da pravi glumac nema baš mnogo prostora što još može da radi. Osim ako ne zna neki jezik pa se bavi prevođenjem. Pa postane producent, postane producent. Dobro, to su velike glave. E, ajde sad, kad mi kažemo ovde, Rusija, prvo što nam je na pameti je Miloš Biković. I znamo da bila je naša, moja koleginica je bila tu iz privatnih razloga i kažu, da, na aerodromu imam velike fotografije. A ti si igrao sa njim. I ja stvarno znam, evo i za Milana Marića znam, igrao je Blato u tom jako sretali ste se, snimali zajedno? Jesmo, sa Milošem 3 projekta, sa Marićem u Rusiji, nažalost ne, ali na državnom službeniku u Srbiji, da. I često budem na nekom snimanju gde me pitaju za Milana Marića. E, takav je utisak on ostavio u Sankt Peterburgu, da još uvek se praši ta ulica, drumi, barovi, kroz koje on prošao sa tom ekipom i mene ljudi pitaju, obavezno da mu pošalim i prenesem pozdrave, tako ako me gleda Milan, veliki pozdrav iz Sankt Peterburga, a ti već znaš od koga je to. Da, dobro, dobro. Eto, a sa Milošem 3 projekta, 2 filma, 1 serija, lepa je to bila saradnja i imao sam priliku ovde da ga vidim u Beogradu kod Šijana. On glumi glavnu ulogu, ja sam dobio jednu manju, ali to je bio lepo susret. Kod Šijana, vaš film, koji se zove? Tokino, o Tokino, sad kako će se zvati, zaista ne znam, jesu menjali naziv. Režija, nek mi pronađe, samo da taj naslov vrlo je nekako ovde... Važan je svakako, ali evo... Sad ćemo da se setimo. Ono što mi interesuje, kada si otišao iz Moskve, iz Rusije? Pa to je sad pitanje ovako dosta teško. Ja praktično nisam otišao odande. Ja sam otišao u Rusiju 1992. sa roditeljima zbog svih zbivanja ovde i tako dalje. Reditelj Šijan.
Šija. Govorim reži, samo koji naslov da nam nađe, da ne bi gledalci ostali uskraćeni. Ja sam ovde stigao ponajviše zbog Vere koja se snimala u... Počela je mart, april, to su bili udarni ti termini, pa leto. I onda je krenulo to tako dalje. Eto, sad sam tu. Dobro. Dobro, a jel imaš neke informacije, interesuje nas, pošto čini nam se, i Frano kaže, prvo nisam htio da idem zbog ovoga što se desilo, a onda kada su oni insistirali sam otišao tamo i snimao tu neku seriju, je li život tamo u normalnim tokovima ili se osjeća pa znate kako, jeste, donekle svakako je, mislim, život ide dalje šta god se dešavalo, upravo serija, odnosno film Vera, govori o tome, o onome što smo malo znali. Kako je izgledao život u Beogradu za vreme Drugog svetskog rata? I on se odvijao, ljudi su se rađali, bioskopi su bili otvoreni. E sad, to je pitanje moralno-etičkog karaktera, kako, zašto, da li bi ja, da li ne bi. I to svako može ponosom sebi da postavi. Život ide dalje, otvorene su pozorišta, bioskopi, snimaju se filmovi, serije. Žao mi je mojih kolega u Rusiji koji nažalost zbog situacije ne mogu da gostuju na nekim velikim festivalima, rado bi. Evo pa imam ovdje jednu malu podršku za njih, ovom je drug moj glumac, Vladimir Feklenko poklonio art objekat, kaže ti si Petre art objekat, evo ovu majicu, pa velika ljubav za njega i njegovu porodicu. I isto mi je žao jako mnogo mojih kolega u Ukrajini, u Kijevu, jer sam radio i tamo nekoliko godina, dosta projekata, minimum jedno 6-7. I njima veliki pozdrav. Budi Bog s nama. Jeste, zaista, zaista. Budi Bog s nama. Budi Bog s nama. I mi pozivamo sve umetnike i sportiste i sve one koji su nekako sad stavljeni u poziciju koju apsolutno ne trebaju da budu. Jeste, ja mislim da kultura, prvenstveno kultura i sport, to su ljudi koji, da kažem, bave se jednim tankim stvarima, dobar sport na drugačiji način, ali oni stradaju najviše i emotivno i sportaši koji se spremaju godinu, dana, dve, tri, zbog nečega i ne mogu da... Dakle se dorčilo si? Dobračina, ugao Dobračine i Dunavske. Tu ima jedna ovako stara zgrada. Tu Beštić živi tu. Jeste. Beštić je sada, moj komšija nije bio tada, on živi bukvalno preko puta našeg bivšeg stana. To je sad najbolji deo Dorčila za izlaske, za kafe, prepodne kad je... Jeste, promenio se totalno. Mada i meni odgovaro i onda kakav je bio. Kako ne, meni svo vreme odgovaro. Ja sam tu, Mikjala sam ta deo, ali sad sam se prebacio, tako da Dorčil Republika, u svakom slučaju. A ovaj sad kad budeš u toj majici šeto Dorčilu, ja mislim Dorčilom da će ti se na ruskom obraćati. Jeste. Zdravstvujice. Ima dosta. Ima dosta ovih i mi ih pozdravljamo u svakom slučaju. Ili ima nešto što još nismo spomenuli, a da bi mogli da ispričamo kada su tvoji projekte. Ne znam, zaista ne znam, nikako nisam navikao da govorim. Budi Bog s nama, Kofer. Kod Mine Đukić, rekao smo, zove se Plen, a moje deo se zove Posete, to će biti serija, omnibus od 4 priče i to mi je onako baš drag projekat. E, i ima, moram da najavim, kad sam već ovdje, jako mi dozvoljavate. Ja to zovem projekat godine, sad to će biti projekat, garantujem vam, projekat 2023. Ja mislim, četvorka tvoja kamera, četvorka, ne. Četvorka je tamo. Trojka. Govorim na trojku, evo jedan tris. Film Radeta Ćosića, Ko živ, ko mrtav. To mi je možda i najomiljenija uloga koju sam do sad odigrao. Neka se niko ne ljuti, drugi režiseri, producenti, zaista kod Radeta imao sam priliku da napravim jedan urnebes, mi je dao totalnu slobodu, što mi niko do tad nije dao totalnu slobodu. Kaže, Petre, ako želiš promeni tekst, toliko poverenja nisam doživao nikada. Veliko poverenje od Nedeljka Kovačića, svakako u Veri, ali ovde je to bilo, i onda sam bio čak malo u čudu, a šta sad da radim, da li on siguran da želi da ja glumim kako ja želim da glumim, da li taj čovjek u stvari zna, da li ja znam da glumim, odakle njemu ta informacija spozna, i zaista taj spoj je bio fantastičan, Ko živ, ko mrtav, prvi srpski buddy movie. U američkom fazonu, dva policajca, jedan je malo pametniji, ili tako deluje bare, jedan je drugo, ako malo vispreniji, i sad dosta komedije, ali je žanrovski film i ima dobru dramaturgiju i mislim da će to biti baš jedno prijatno iznenađenje. Kad izlazi?
To izlazi u februaru sljedeće godine. Dobro, u svakom slučaju ti već radimo promo, već se spremamo. Nemaš vremena da se brineš što nema novih uloga. Uloge dolaze jedna za drugom. Tako ali da... to je redak trenutak. Moram da vam kažem da to se dešava jednom u 2-3 godine, na primjer, ali biva i trenuci da ne radim po 2-3 mjeseca, 4. I bude to dobro da budem sa decom, ne znam, ali u jednom trenutku već kreće anksioznost, šta dalje, ko sam ja, da li nekom trebam, zašto su me zaboravili. To je jedan, ako da vam kažem, deluje sa strane super simpatično i mediji, i zahvalan sam zaista na tome i na pažnji, ali s druge strane, kada nema i onda više imate osjećaj kao da ne pripadate ovom svetu, da ste izopšteni, da ste neka crna ovca. Evo sad ću ti kažem, pustili su nam onaj snimak kada si napravio proboj na rusko tržište i evo moje skromno mišljenje, vreme radi za tebe. Tako da ona slika u odnosu na ovo sad, da, i mlađi i bolje izgledajući i mnogo dobrih uloga. To je ovo šljivovica. Je li to? Pa to je soko šljivovica. Prepodne idemo. Prepodne idemo. Dobro, želim ti zdravlja, uspeha, porodične sreće. Hvala. I hvala ti puno što si našao vremena za nas, a mi ćemo i dalje se radujemo tvojim projektima i zvaćemo te ponovo. Hvala, sve veliki zadovoljstvo. Da ovo bude posljednji susret. Nema muzike tu, idemo na džingl, pa ćemo onda da vidimo šta ćemo dalje da radimo. U svakom slučaju imamo puno toga još danas da pričamo s vama. Dve muzičke gošće, puno tema, kako ćemo proći. Nadamo se ćemo završiti do 15:02. Hvala puno.